Pozdrav svima i dobrodošli u novu epizodu Minecraft Build Battle-a. Ako vam se sviđa video, ostavite like, pretplatite se još, a mi sad krećemo u prvu rundu. Prva tema za danas nam je spider ili onga pauk, tako da mi treba mi dosta blacka. Znači treba mi black, idemo sve ono uz grey, napravit ćemo ga od wool, grey terracotta, aj učit ćemo i to, učit ćemo i grey terracotta. To treba mi red, e sad da li si ja mogu spawnat, čekaj, red wool. Znači red wool, ovak orange malo, sve ćemo si učit orange, da orange, to je to. Ovak, i sada si spider, mogu si ja spawnat spidera, molim te. Spider egg, ovak. Nice, okej, mogu, znači ima 4 nog tu, 4 tu i 4 tu. Okej, da ima koji još grey, malo grey, malo, eto mi treba, to, takav grey. Idemo sad napraviti ovak, idemo od tut počet, ovak, ovak prema sim, ovak sim, znači to će biti. Ovak, ovak će biti njegova noga, ovak da se tu, i ajmo reći da će biti tak, ne, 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 ovak, pa ide jedna tu, ovak, ispod ovoga, znači ovo, to će biti jedna, ovak ide do sim, to je to, aj, tak će biti, ja mislim, spider, tak će noge bi imat, jedna je tu, jedna će biti ovako od tud, ovako tud, ovdje ide prema gore, ovak, čekaj, gdje to je? Pa valj, ne, idemo ga ovako, idemo prema tu malo napraviti, ovak. Tak, okej, valjda je dobro. Valjda je dobro, valjda, malo mu je spigana noga. Malo mu je zeznuta noga, ali dobro, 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 ovak mi daj prema sim. To, to. Okej, do sim, to je to, nice, okej, tak. Tak će biti tu noga, jedno će ići ovak prema sim. Ovak prema gore ovak. To je to, do sim, to. To, okej, ide još do sim. Ja mislim da neću ovo uspjeti napraviti. Ja mislim da ovo neću uspjeti napraviti, ali nema veze, nema veze, ja mislim da će biti čak okej. Mislim da će biti čak okej. Ovak do sim. Jaj, tak, tak, to. To je to, okej, nice, imamo sad tri noge, sad idemo napraviti ga s tri noge. Idemo ga sad napraviti, idemo ga samo napraviti s tri noge. Ovak, ovak će jedna ići do tut, tak. Ovak do sim, tu, to. Ajmo reći da je jedna takva. Tak, i sad moramo brzo napraviti nekak, ooo, crna, ajmo crno staviti. Znači crna će mu biti ovak, do sim, tak, i do sim, ovak, okej, ovo će mu biti malo kraće noga, dobro, ovak, ovak, tak, ajmo reći da je to to, malo ćemo ovak gore napraviti, dve minute još imamo, dve minute sad, ovo će mu biti tijelo, ovo će mu biti tijelo, ovo će mu biti noge, ajmo reći da će trebati ispast, okej, znači ovak ćemo napraviti kocku nekakvu, jedan dio će biti deblji, je tak da je jedan dio deblji, da, stražni dio je malo deblji, tako da ćemo ovak jednu uzeti ovak do sim i napraviti ovak do sim, ovak. Ovak, i tu će biti ovak do sim. Moramo sad ispuniti ovaj cijeli gornji dio s crnom. Cijeli gornji dio s crnom, to nam je najbitnije. Okej, to je to. I sad ovaj mora biti minuta 45. U, mi nećemo ostići, mi nećemo ostići. Moramo definitivno se požuriti da stignemo sve. Ovak, ovak, ajmo ovak do sim. Ne, ovo mi je predebala, je. Okej, ovo moramo tu popuniti da lijepo izgleda, da lijepo izgleda. Ovak tu dole, dole ovak. Tak, lijepo da to izgleda, da to liči zapravo na pauka, evo sad trenutno je samo kocka s četiri noge za sad. Ostala me još minuta samo, znači moram sad brzo požurit, požurit, brzo ovo napravit, brzo ovo napravit, da neće imati jednake noge, to nema veze da nema jednake noge, ja mislim da to nema veze, mislim da pauci nemaju jednake noge, tak da je okej, tak da je okej, ovak, to će mu biti još jedna noga. To je noga od pauka i tu će mu biti glava neka, tu će mu biti ova glava, još jedno izbočeno ovak. 35 sekundi, 35 sekundi i tu moramo staviti malo veću glavu, malo da bude veća od tijela zapravo. Malo veća glava od tijela, ovak 30 sekundi i stavimo ovak crveno, tak, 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 tak. Ovak da bude to glava i da tu ide još ovak tu. I da tu ide crna, a tu će još ići ovak, ovo, ovo i ovak i to je crno. Okej, to je to, ubio ga, može se maknuti, to je. Ne može to maknuti, nažalost se ne može to maknuti, ovak ćemo malo to podebljati. Malo ćemo podebljati da to liči na neš, ovak. Da nam nije samo ovak jedan spider, ovak, ovak, da to liči na nešto, to je to, okej, to je naš spider, gle ovo, pa to je više kao gusjenica, ja ne spa, uuu, nice, ovo je čak dobro napravio, ali stavit ćemo okej, da vidimo zapravo ljudi i ostali radove, tako da, nećemo se zaletjeti, nećemo se zaletjeti, neko mi da dobru ocjenu, kao što uvijek kažem, e sad, ovo, kaj je ovo, je di tu spider? Tu nema spidera, ovo će biti super pup. Jer lik nije napravio zapravo spidera, on je napravio nekakvu cijeli tim zapravo spidera. Ali ovo je ne... čekaj, aj ovo ćemo dati, okej, ovo mi isto, okej. Makar mi ne liči baš na spidera, čak mislim da je moj bolji spidera, makar ovo ima baš dosta detalja.
E ovo je neke tipa kaj sam htio napraviti, sam kaj moj bolji, ali aj, u stvari pup ćemo mu dati. Bolje je zapravo ono prošlo napraviti, tako da morat ćemo dati pup. Ovo je napravio, okej, ovo ćemo good dati. Ovo je napravio kak zapravo visi od gore spider, tako da ovo će dobiti good, jer mi se ovo stvarno sviđa. Makar, ajde okej, jer ipak prejednostavno si je oči napraviti to sve, kaj pauk ima samo dva oka, e. Tako da, dali smo mu, i ovo je isto, okej, ovo ima 16 oka, ali opet mi je nekak prejednostavno, premalo. E, a ovo je super pup, daj gledaj sad kaj je lik napravio, kaj je napisao još? It's not spider, a okej, ako nije spider onda si dobio sve jedno super pup jer tema je bila spider. E, ovo sam točno ja htio napraviti, sam kaj je malo pre devlog napravio. Dakle, dat ćemo mu, ajde, ovo će bit good jer mi se fakat sviđa, to sam ja htio zapravo napraviti. A ovo sam sad ja, da imamo kak smo mi to napravili. Ja sam, ajmo reći, čovjek jedan od boljih ljudi, ja mislim. Ja mislim jedan od boljih, ne znam kako se vama čini ovo, pišite dolje u komentare. Ali ja mislim da sam čak i jedan od boljih jer gledajte ovo je. Ovo je pup čisti, ne znam kaj je mu ovo, znači to je neke beba spider ili kaj je. Okej, ovo je isto napravio onaj cijeli kokošinjac. Spiderišinjac, da. Uglavnom napravio puno spidera bez veze i bili smo 11. Kak smo mi bili iza onih dobro, ako, zadnji. Moguće da sam bio zadnji. Kak smo mi točno bili zadnji pored onih grozota, čovječ. Kak smo mi mogli biti zadnji pored onih grozota koji su ljudi napravili, samo spajdere pobacali po mapi i to je to. Tako da nadam se da ću imati više sreće u drugom gejmu. Sljedeća tema nam je dragon, tako da trebamo zmaja nacrtati. E, zma, kak ću zma, to ćemo sad do terakote malo. To, orange, napravit ćemo, ne orange, purple mi treba. Purple i to ćemo napraviti onak malo Minecraft zmaja, ne Minecraft, kada pišem Minecraft, treba mi red terakot, tako to. Ok, to je to, idemo sad napraviti jednu ovakvu kocku, napravit ćemo onu glavu, baš glavu od dragona iz Minecrafta, ovak, hajmo reći do sim, nećemo nešto preveliko da stignemo napraviti, ovak do sim, znači ovak, glava će biti ovak do sim, evo ga, to je malo veće, ali ono čisto da se napravi je, da bar imamo na nešto, ok, sad moramo se požuriti, znači da nam opet ne ostane ono sve u zadnji čas koji inače, da napravimo ovak sve lijepo, sve da lijepo izgleda, ovak Minecraft glava do sim, to je to, i morat ćemo malo produžiti možda, ovak, makar, dobro, ok, dobro izgleda sad, još ćemo produžiti za dva bloka, ovak, ovak, ok, moramo sad to lijepo sve upotpuniti, ovak, ajmo čekaj, ovak, tak, da lijepo to sve izgleda, ovak, lijepo. E sad, problem je kad ja od svjetla ne vidim di je meni rupa, di je meni tu rupa, tu je, ok, tu, nice, i sad moramo ovo još, joj, još sam tamo stavio rupe, ja od svog svjetla ne vidim rupu na ovome, na buildu, tako da ovak, moram pazit, ok, to je to, i sad moramo ovak, pink, daj mi pink terakot, ovak, to je to. I idemo napraviti nekakve oči. Oči će biti ovak, tu, četiri, ovak, čekaj, ajmo staviti ovak, tak, to će biti jedno oko. I ovo će tu biti drugo oko, ovak, tu jedno, tu, ovo će biti neki slatki zmaj. Ali to, ovo ćemo staviti ovak tu, da izgleda mutavo je. Tak, i sad idemo ovak, idemo napraviti ovo, znači ovo će mu biti ko usta, to jest to jesu usta je. Tak, usta, samo da to lijepo potpunimo, e, imamo još 2,5 minute, tako da moramo stić ovak do sim, i sad idemo ovak, idemo napraviti ovo, znači ovo ćemo i, kod da mu zub ide uprem dolje, ovak, i ovak tu, onda ćemo ići ovak, 1, 2, i ovo mu ide 1 tu, tak, to je to, i sad moramo još napraviti ovak rupu do sim, znači ovak, to, mora izgledati kod da su mu to zapravo otvorena usta, e. Tak, i treba mi sad white, stvarno ne, idemo staviti ovo purple, znači da to bude zapravo neki jezik, ovak da to bude jezik, to, ovak, to je to, znači tu će biti 2 udaljeno, ovdje će isto biti 2, znači do sim, tak, ovak do sim, to je to, ajmo reći da je to dragon, i sad će biti jedna crta, u stvari to će biti 3 crta, ajmo staviti 3 ovak, 3 reda, će biti jezik, imat će ogroman jezik. Ovak, to će biti jezik. Ovak. I još ćemo ga malo ispružiti. Kao da ima onak ispruženi jezik. Još malo ovak do sim. Do sim će biti jezik. To je to. Ovak. To je to. Stavimo tu. I to je, ja mislim, je. E, zube. Zubi nam fale. Ovak, još ćemo ovak crnu staviti tu. Ovak. Tak. I ovaj ide još tu.
To je jezik. Ej, sad nam treba zubi, treba nam zubi, ovakvi, tu će bit zubi, tak zubi, malo da i čist da ima zube. Čist da ima zube, jo tu će bit malo dolje zubi, ovakvi, jedan zub tu, jedan zub tu. To je to ja mislim. Još da stavimo ovak tu možda, neki nos stavimo. Ovak, tak, to je to, i da stavimo neke gore ovak, 1, 2, 3, 4, ajmo reći ko neke rogove, kaj već zmaj ima, nemam pojma, i to bi bilo to zapravo, to je naš neki slatki zmaj, je. Sad da stavimo još ovak neki, ustavno ne, pod nećemo ih dirat, samo da čekaj, sam da stavimo još ovak, ajmo još jednu tu staviti, i još jednu ovak tu, eto je to, to je to, jednu ćemo ovak staviti tu, čekaj, moramo ovak, tak, jednu tu i jednu ovak stavimo tu, i da sad bude ovak. Ajmo reći to je to, okej. Okay. Mi imamo našeg zmaja, solidan je i baš se sviđa inače. E, ovo mi prejednostavno, tako je super pup. Sad ćemo mi, kako oni nas strogo ocjenju, tak ćemo i mi sad njih strogo ocjenjati. Ovo mi je super pup jer mi baš ne valja, znači prejednostavno. Još jedan super pup. Ovo je sad easy. Da vidimo, kaj piše? Invisible Dragon. Okej, okay, sviđa mi se, da, Invisible Dragon, sigurno, evo, super pup za Invisible Dragona. Okej, okay, da imamo da... Dalje. Okej, okay, ovo nije zmaj. Ovo nije zmaj, super pup. Ak sad ne budem bar u top 5, nemam pojma kada ću bit, jer... ovo je super... Aj, ovo nećemo dati super pup. Ovo vidim šta je htio napraviti. Htio onaj japansko-kineskog zmaja napraviti, ali nije uspio. Nije stigao, imao vremena i nije baš do kraja uspio. Ovo je užasno. Ovo je užasno, ja mislim da sam def... Ak nisam bolje od ovog napravio, nisam ništa, je. Okej, okay, to je moja ideja za zmaja, ali on je... Ajde, daćemo okej, jer je najbolju ideju imao, za razliku od ovih je potpuno bolja, ali ja mislim da sam imao najbolju ideju, gledajte vi ovo, to mora biti barem ono, barem jedan legendary mora biti, i ovo je, super pup, aj pup, ovo je više bumbar ili pčela, a ne zmaj, super pup, ovo mora biti super pup, pa on nije bio zmaje, gledaj ovo. On misli da ti napraviš da staviš dva bloka obsidijana ili koji je to već blok i glavu od zmaja da će ja njemu dati dobru ocjenu. Ili on to stvarno misli, je. E, a ovo je već okej, okay, a... Ovo je okej, okay. Nije, nekak mi je pre mršavi taj zmaj, ali ajde, dobit će okej, okay, jer je za razliku od ovih dobar. A gledajte vi ovo, on mi tu lava nacrto, lava, a ovo je pupa, ajde donekle liči na zmaj, ima rep barak, niš drugo, ali nije... Nije zmaj, dobro, kaj s ljudima ovu rundu, e? Znači, gledajte, kaj on meni za zmaja stavio, on mi je stavio nekakvog Pikachua ljubičastog, ili kaj... Ovo je još jedan su... Ljudi, ovo moramo biti prvi. Moramo biti jednostavno prvi, ak ne, neću biti prvi... Mislim... Kaj sam ja rekao, e? Kaj sam ja rekao, ko je prvi, da sam ja to pobjedio sa svojim zmajem, mislim da sam zaslužio osvojio ovaj game i da sam pobjedio jer ste vidjeli kakve nubare su bile sa mnom u lobiju. Ako vam se vidio ovaj video, ovo stavite like, pretplatite se još, a mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav!